Danas sada ćemo pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Trami štampu prelistavamo sa urednikom političke rubrike u dnevnom listu politika Bojanom Bilbijom i sa glavnim i odgovornim urednikom srpskog portala Dejanom Vukelićem. Dobar dan. Imamo ovaj upliv politike, tako da kažem, u ovu, nažalost, ove dve velike tragedije. Pa evo, kako se Alekse koji se ubio, dečaka Alekse koji se ubio 2011. godine, on je rekao juče jednu rečenicu koja, ja se apsolutno slažem sa tim, on je rekao da su ti roditelji koji su najviše pogođeni zapravo i koji su pretrpjeli to što su sve pretrpjeli i izgubili što su izgubili, da su oni pokazali najviše razuma, da su oni pokazali da su najrazumniji, najsavesniji, da se nekako ponašaju u ovom haosu potpuno razumno, staloženo, mirno, i ovi zahtjevi koji su oni iznali su sasvim logični, normalni i apsolutno se u njima vidi da oni zaista brinu samo o zahtjev za smenu Gašića i Vulina, ministra policije i direktora BIA. I te dece, ti koji treba da govore u ovim danima i prethodnim danima, da je trebalo oni samo da govore. Ja kad vidim skupu u Beogradu, kakve odluke očekujete da bi mogla da donese? Tog dela opozicije da budu nekako više fokusirani na tu bezbednost. Sednica Skupštine u četvrtak na dnevnom redu je upravo bezbednost. Jer ovde vidimo, na primjer, šta je mogao da uradi ministar policije. On je uradio više nego... To su potpuno zahtjevi koji se apsolutno tiču bezbednosti i tiču se dece. Pa ne može, znate... Zahteva, tu su apsolutno neki racionalni, sam ga pominjala, pa samo da ga precizno citiram. Kaže, znate šta je interesantno? To što ovih dana ljudi koji su sravnjeni sa zemljom, ljudi koji možda još uvek nisu ni svesni šta ih je snašlo, koji su u bolu i stanju šoka, su najsvesniji i najrazumniji. Od svih ovih priča ko je kriv i šta je kriv, oni su napisali jasne i tačne precizne zahteve. U osnovi njihovih zahteva su deca. To nisu ultimatum. I obratite pažnju, a ovo sva podrška i sva pomoć. I o medijima, i o realitima. Zamislite samo koliko košta organizacija. I ljudi koji su zaista izašli zbog toga što se dogodilo i koji nisu želili da budu deo tog političkog folklora, tako da kažem. Iako je jasno bilo da su organizirane Milivojevića ili... I oni misle da je to...